Prijatelju moj, bolestan sam, mnogo. Sam ne znam otkuda dođe ovaj bol, valjda što vetar pišti nad pustim poljima. Vetar iznemogo, ili što ko on šumu u septembru pustoši i mozak, alkohol. Glava moja maše ušima, ko krilima ptica bleda. Na vratu su joj noge, što gube sve više moć. Crni čovek, crni čovek, na krevet mi seda. Crni čovek mi ne da da zaspim svu noć. Crni čovek vuče prstom po odvratnoj knjizi i mrmljajuć nadamnom, ko nad umrlim monah, čita mi život o probisvetu i nekoj kulizi, zadajuć duši i tugu i strah. Crni čovek, prijatelju. Počuj. Mrmlja mi veli, mnogo je u knjizi misli bez mana. Taj čovek je živeo u zemlji najodvratnijih hulja i šarlatana. U decembru u zemlji toj sneg je đavolski čist i mećave počinju prela bez vjeda. Bio je taj čovek avanturist i čovek prvoga reda. Bio je divan uz to poeta, mada s nevelikom, al ozbiljnom snagom. I neku ženu od preko 40 leta zvao je Laficom i svojom dragom. Sreće je, zboreše on, veština uma i ruku. Sve nevešte duše nesrećne su ko cvetovi. Ne mari ništa, što veliku muku zadaju skrhani i lažni gestovi. U oluji, u buri, kraj nedaća svih, uz neke teške gubitke i uz tugu kletu, biti nasmejan, biti prirodan, biti tih, najveća je umetnost na svetu. Crni čoveče, dosta, kakva šala, ne zabadaj svuda nos i zato ne presedaj, a što mi život pesnika od skandala. Drugom ti to, Brajko, drugom ti to čitaj i drugom ti to pripovedaj. Crni čovek me gleda, uporno pogled mu kulja, već je iz krama plava tiho na oči pala, ko da mi reći želi da sam lopuža, da sam neki hulja koja je nemilosrdno nekoga tamo opljačkala. Prijatelju moj, bolestan sam, mnogo, baš mnogo. Ja sam ne znam od kuda dođe ovaj bol. Valjda zato što vetar pišti nad pustim poljima. Vetar iznemogo. Ili što ko on šumu u septembru pustoši i glavu.
i alkohol. Noć, prijatelju, puna mraza, raskršća pokoje gluv, sam sam kraj okna, ne čekam ni gosta, ni druga, suravan pokrio krečnjak, prtinast, suv i drveće, ko konjanici u vrtu stoje sred kruga, a negde i ptica zaplače, noćna, zloslutna, bleda. Drveni vitezi seju kopitom topotlak. I opet onaj crni, na slonjaču mi seda, podignuv svoj cilindar i zabaciv nemarno frak. Počuj! Krklja mi u lice i klima i naginje se sve više, pogledom prati. Ne videh nikoga do sad među podlacima da tako nepotrebno od nesanice pati. Ali ajde, recimo, grešim, jer mesečina je bona. Zar još dodati nešto svetu sna uz mimiku? Možda će okruglih bedara tajno doći ona, da joj čitaš svoju trulu i tešku liriku. Volim pesnike, divan je taj svet i svita. U njima uvek nalazim romane znane i bolne, dugokosa Rita priča o svetovima, dršćuć od strasti polne. Prijatelju moj, ne znam, ne pamtim više, ne pamtim. U jednom selu, možda u Kalugi, Rijazijanu, snu javi, življaše mališan u kući seljačkoj, žutih vlasi i nekih očiju plavih. I porastao je uz to poeta, mada s nevelikom, ali ozbiljnom snagom, i neku ženu od preko 40 leta zvao je Laficom i svojom dragom. Crni čoveče, znaš, ti si gost, strašna sjoja, o tebi kruži davno ta slava mrska. Da, besan sam i razjaren, i leti palica moja pravo u njušku da mu nos razmrska. Umro je mesec, svitanje u oknu drema. Ti noći, šta ispred, kao Allah, pod cilindrom sam, nikoga sa mnom nema. Sam sam. I parčad ogledala